Već završila se beogradska premijera, sada čujemo kako su vaši utisci o filmu odgledanom, da li ste zadovoljni, da li ste čuli neku reakciju publike sada? Ne, ja nisam čuo da kašlju i nisam vidio da izlaze i to je već dovoljno. Ali su plakali? Ili jesu? To je divno, to je savršeno, ja sam presrećen od toga. I kakve su usplovene vezu za snimanje filma kao Rani Mrnic? Što meni deluje kao da ste odlično družili neki produženi odmor možda u ravnici. Pa nije bio baš odmor. Radili smo vrlo naporno, bila je velika vrućina, bio avgust 2008. bilo je 40 stepeni u ravnici. Ali ekipa je bila savršena, stvarno je to možda, ne znam, ja nisam puno ovde snimao, ali možda jedan od najbolje organizovanih filmova u kojima sam bio. A kad se poredi sa Harry Potterom organizovani? Ne može to s tim da se poredi, to su druge priče. Oni nemaju dušu. To je san, to se ocanja jedno, možda još par puta i to je to. Bilo mi je super jer ja volim Đoleta, obožavam ga i Đole je jedini režiser koji je zadnjih nekih 7-8 godina uspio da mi dovede sa mora na kopno, jer ja se odmaram zadnjih godina, ovako punim baterije za preko godine. Toko je premijera filma Kao Rani Mraz u Beogradu, reditelj... Ne izlaze još. Ne izlaze još. Mislim, ne izlaze na pola filma, to... Priznajte nam, da li ste strepili da će publika krenuti možda da izlazi posle pola sata? Pa ja nemam taj osjećaj, nemam taj, kako da kažem, problem, zato što sam ja uvek na sceni i nikad ne znam ovu drugu stranu, vrata gde se izlazi. Nikad mi publika nije izlazila. Priznajem da sam suvetan bio, da sam bio razmažen, da su mi koncerti uvek bili puni i da je uvek primećno kad neko ustane i da sam čak pravio neke fazone kad izađe pa se vrate, ja kažem, jeste piškili, laknulo i meni je laknulo što ste se vratili tako, ali moguće da će neko izaći, ovdje je puno sveta, neko može stvarno da se cupka, da se piški, pušači se uveram u nekoj krizi uvek, da ne mogu da izdrže i to je jedan ovako doprinos borbi protiv pušenja, ovako dug film, ali nemam neku tremu, ja sam uradio najbolje što može, a znam da je večeras prvenstveno tu publika koja je volala tu pesmu i koja je došla zbog toga što zna na šta dolazi.